hvala vam što ste ovu 15. sezonu bili u Amidži Show. Potvrdili smo utorak, da smo najgledanije emisije u regionu. 22 časa. Najjači samo opstaju. Sarajo. Moguću reakciju, jer sam ja, dok sam padala, pokušala da zakoračim na drugu stranu bazena i samo se ovako odbila. Kaže da si promenila mišljenje. Da. Menim stalno mišljenje. Znači, baš ne mogu da ispratim samo sebe. Teško je! Jeste! Teško je! Ostavio sam obraz svugdje i na ulici i po tim zatvorom. Ne dao Bog, opet kažem da moram, ali da odem, opet bi otišao ono ko na more. Kao bura, kao vi, kakav sudar ti da nije. Ksenija Knežević. Ne znam da kažem š, č, š, ba onda da još i r ne znam, to bi bilo stvarno. Ne bi me niko razumeo. Uz karneval, garava me, mami, dekolteo. To je to, ponelo nas je. Da. Albino. U suštini ja poštujem sve to što Milica radi, ona je profesionalac. Ona bi možda mogla malo više da poštuje to što ja radim i što drugi ljudi rade. Ne propustite poslednju emisiju u sezoni. Čuj, da je lako, matori je.